Šta je ekipu Sirmi Minfa nateralo četvrtkom uveče da dođe u Nox? Jedna plemenita akcija momaka i devojaka iz ekonomske škole. Idemo da vidimo u čemu je stvar. Šta treba za kartu ovde? Slatkiš! A šta ako nemam slatkiš? Dobra volja i novčani prilog za decu kojima to treba. Dobro. Hvala. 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 Da vidimo koliko ste skupili. Evo, slobodno. Koliko ljudi očekujete večeras? Puno. Što više, to bolje. Hoće doći cijela ekonomska. Da, naravno. Već je polovina došla. Jel'o? Da. Nešto mi je praznikavo, boga mi. Nešto mi je praznikavo, rekao. Skupili su se jedan separe tamo gde smo mi, šta će, svi nas vole. Dobro. Pa dobro. Da. Možemo i mi kod vas doći malo. Možete. Dobro. Dobro. Ali mogu dobiti ja takvu majicu jednu? Dogovorit ćemo se, može, može. Da ćemo, mi da čujem. Šta, šta? Da ćemo, ako dobro radite posao večera. Pa zasumljaš. Ne sumljam. Trebam da dobijem dve odmah unapred i za kamermana. Može, XL. XL, što je normalno. Pa evo ruka. Evo. Ajde, sve je zabeleženo. Može, dogovorimo i sve. Ajde, evo. Hoće da bude nešto od ove žurke, hoće da bude nešto od ove humanitarne akcije. Pa naravno će biti, vidiš li to? Dobro je, pa da mislim da smo mogli malo bolje da se ovo, ali... Ja sam mislio da će biti još neka škola. Pa ima i druge škole, nije samo ekonomsko, ima. Kaži mi, kakvi frajera ima večeras? Loš! Kako to? Pa jer su to drugovi škole. Loša berba. Znaš kako? Loša frajera. Znaš kako? Družili se, družili pa! Ne, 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 ovo su tamo drugovi škole! A, dobro, dobro, pa šta sam ti ja rekao? A, jesi videla ovu taktiku? Bravo, svaka čast! Ovo kako je zezanje! Super, nisam verovao da će biti ovako, ali društvo se okupilo, tako da, okej. E, kod vas je ovde najbolje zezanje. Jeste, najbolje smo sve. Ja sam primetio. Pa nije teško primetiti. Dobro. Sa kojom znaš da će biti od ove akcije? Će biti nešto? Pa ja se nadam da hoće. Direktore, dobroveče. Dobroveče, Lazo. Kakvi su učenici? Učenici, sjajni. Kao i ti što si bio sjajan učenik ekonomske škole. Sad nismo zvanični, može i opušteno. Možemo i na ti, jel tako? Naravno. Naravno. Kaži mi, da li će ekonomci organizovati slične akcije u toku sledeće godine? Ja se nadam da je ovo samo početak dobrih manifestacija koje će učenici ekonomske škole organizovati i nadam se da će i ostale škole slediti ovaj primer. I moram da te pitam jednu stvar. Molim. Kakav si ti to direktor kad ne daš učenicima da piju na svoj žur? Samo poštujemo zakon i ništa više. Dobro. Mogao si ući u legendu, ali to je sad na tebi. Propustio sam ovaj put, još bi da živim. Evo ruka. Ali bit će prilike. Naravno, neformalno.
Bekat, Bekat, diskoteci Nox. Stefane, o čemu se radi? A radi se o pomoći deci sa smetnjama u razvoju. Ova žurka je organizovana povodom toga. Mi smo zadovoljni kako stvar protiče. Prikupili smo dosta sredstava za paketiće za decu. Idemo kod njih verovatno utorak, napravit će jedan dan drugarstva i odneti im paketiće. Kaži mi, šta meni može da garantuje da vi nećete pojesti slatkiše? Zato što mi to dobijamo svi, mi garantujemo i nećemo, mi smo ljudi dobre volje i otići ćemo, odnećemo te paketiće deci, oni su naši drugari i oni su normalni kao i svi drugi. Primenjena humanost u diskoteci Nox, ekonomci su se pokazali na ostale red. Sa Sirmijom Info, Lazar Vulić.